čekaš. Trenuci prolaze, a ti za svaki sledeći misliš da je onaj pravi. Onaj posle kojeg se vreme ponovo broji. Misliš da će sada, baš sada nešto da se desi. Zar ne možeš skoro da ga čuješ? Zvuk koji bruji u tvojoj glavi i nikako ne dolazi. I tako iz sekunde u sekundu razvlačiš trenutke samo da ga slučajno ne bi propustio. Sve dok čekanje ne postane sve što ikada radiš. 6. jun 2016. Očekuj najvažniji poziv u životu.